Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu mojih Top 11, u premium epizodu mojih Top 11. Kada kažem premium epizoda, automatski znači da imamo specijalnog gosta sa nama. Počet ću jednim novinskim člankom iz 80. godina, u kome se kaže, iako igra na ne toliko atraktivnoj poziciji levog beka, reprezentativac Jugoslavije i standardni prvotimac Partizana Predrag Spasić izuzetnim zalaganjem, borbenošću i znanjem nametnuo fudbalskim stručnjacima i publici. U osvajanju srca navijača na prečac je kumovala činjenica da je Spasić, koliko juče bio član kragujevačkog drugoligaša, ali i urođena predusretljivost, srdačnost i korektnost kako prema saigračima i protivnicima, tako i prema istinskim ljubiteljima fudbala. A onda par godina kasnije opet u istom listu Tempo, opet jedan novinski članak kreće sljedećom rečenicom. Oni koji dobro poznaju Predraga Spasića tvrde da je momak i po, čovjek i po i fudbaler i po, rečju ljudina u svakom pogledu. Nije se ni za dlaku izmenio kada je iz Partizana otišao u najveći klub na svetu. Braneći boje Reala, ponašao se isto kao i kada je igrao za svoj Radnički iz Kragujevca. Sada je u Osasuni, ali mu je narav ostala ista, skromna i draga. Eto, kada imate u vidu sve ove članke iz tih 80. i 90. onda shvatate zašto mi je zadovoljstvo da u mojih Top 11 ugostim upravo tog čoveka i po, Predraga Spasića. Veliki pozdrav i dobrodošao u emisiju. Pozdrav također. Prijaju ove reči, iako su zapisane 30 godina? Mogu vam reći da baš prijaju. Ovo su reči baš lepe, da se čuju, istinite. I drago mi je da ovako sa meni pisalo to vreme. E, ostaju kao lepa satisfakcija i za igrače koji nisu napravili neku karijeru, a pogotovo za tebe koji si igrao i za Partizan i za Real iz Madrida i ispisao istoriju jugoslovenskog fudbala braneći boje reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Italiji. Ali krenimo redom. Mojih Top 11 propozicije su takve da iz svakog kluba za koji si nastupao moraš da izvučeš jednog igrača. Iz reprezentacije Jugoslavije smeš samo jednog, ali onog sa kojim nikada nisi igrao u klubu. Partizanu, Realu, svejedno. Da krenemo od Radničkog iz Kragujevca u koje si stigao iz tvog matičnog kluba koji se zove Srbija iz Ilićeva, je li tako? Tamo da, neki Srbija 80, iz Ilićeva. 83. recimo. Tako je, da. Tako je. Tu sam igrao sa svojih 15 godina sa specijalnim lekarskim pregledom za prvi tim. Dve godine, prešao sam u 17. godini u Pomladak Radničkog, igrao godinu dana za Pomladak i posle potpisao četvrogodišnji ugovor sa prvim timom. To je jedini klub, ja mislim, u zemlji koji nosi ime Srbija, je li tako? Tako je. To je jedini klub i baš mi je drago što je to klub gdje sam ja rođen i ponikao. Šta te veže za taj period u Radničkom iz Kragujevca? Da li se sjećaš neke utakmice, nekog gola? Pa, vežu mi lepe uspomene. To je bilo lepo društvo, družili smo se, bilo je lepo vreme. Nije kao sada, više se izlazilo i bilo iskrenije i sve. Tako da igrali smo jako dobro u toj drugoj ligi. Pretežno smo bili igrači odavde iz Kragujevca i okoline i beležili smo dobre rezultate. Jedne godine smo čak, ja sam tad bio u vojci i čini mi se dobili i Partizana ovdje za kup sa 3-2. Tako da Radnički imao lepu istoriju i tradiciju. A u svakom slučaju ti si za oko selektora reprezentacije zapao igrama u Radničkom. Bez obzira što si debitovao 88. u avgustu mjesecu, znači kada si već bio član Partizana, ali su te pozvali i zapazili te zbog igara u Radničkom iz Kragujevca. Ko je tada bio član još te generacije Radničkog i ko su kandidati za tvojih Top 11 iz te postave? Pa iz te postave su bili na jednoj štoporskoj poziciji jedan moj drugar i dobar igrač Savić, bio je Milija Ilić, bio je Palčić, bio je Duca Simić, bio je Gođevac, bio je tako, ta imena. Poznata imena kragujevačkoj publici. I ko od njih onako zaslužuje počasno mesto u Top 11 Predraga Spasića? Evo, izvoli zaduži tablu. Sad možeš da se opredeliš unaprijed za formaciju ili ćeš to ostaviti onako za kraj kada budeš već sastavio tim? To, ja bih se opredelio za formaciju 4-3-3. Dobro. 4-3-3. Ofanzivno. Da. Dobro. I iz Kragujevca bi se našao na štoperskoj poziciji tu baš jedan moj kolega koji se preziva Savić. Može.
Ili da piši? Upiši ga, da. Piši ga slobodno. Tada su i te formacije bile drugačije zamišljene, drugačije postavljene, nisu bile klasične štoperske pozicije, bilo je tu centar half. Tu je bio centar half sa štoperom ispred i dva beka klasična. Jel si partizanovac od malih nogu ili? To jesam. Jesi? Jesam. Znači partizan u svakom slučaju bio u prednosti, iako se i Zvezda interesovala. Da. Ti si tamo početkom 80-ih, dok si još bio u Srbiji iz Ilićeva, ja mislim imao dve prijateljske utakmice s Partizanom. Partizan je često dolazio u Ilićevo, jer ja mislim bila je navijačka grupa. Navijačka grupa i on je dva puta dolazio. Dva puta je dolazio u Ilićevu i to sa vrlo jakim timom. Tad je bio i pokojni Dragan Mance i bila je ekipa ona šampionska. Moćić, Smajić, Djelmaš. Cela te ekipa. Možda smo čak i tu zapazar. Ti si igrao te obje? To igrao sam i te utakmice. I onda taj prelazak u Partizan 1988. godine, ali tako? Da. Prva ta sezona, ambicije da se osvoji dupla kruna, iako Partizan 32 godine pre toga nije osvojio kup Jugoslavije, ali je slovio i za favorita za osvajanje titule. Međutim, ostao je bez nekoliko bitnih igrača u tom prelaznom roku kada si ti došao. Dosta njih je otišlo iz Slumski. Jeste, ali opet je ostao jako, jako dobar tim smo imali. Jusuf je bio trener, tu je bio Milko Đorovski, bio je Fadi Vokri, bio je Batrović, bio je Vučićević, bio je Nikica Klinčarski, da ne nabrajam. Imali smo i dobar tim. Evo ja sam zapisao, otišli su Radanović, Katanec, Majić, Čaplić. Malte ne, kostur tima je otišao u inostranstvo. Pantić, Đurovski i Bogdanović su otišli u vojsku. Ti si stigao zajedno sa Goranom Milojevićem, Dragoljubom Brnovićem, Gordanom Petrićem. Da. To su bila Partizanova pojačanja u tom prelazu. Vokri se vratio iz vojske. Tako je. I ponovo počeo da igra. I šta te veže za taj prvi period, period navikavanja na veliki grad? Pa, bilo je u početku malo teško, moram da priznam. Doći iz Kragujevca u Beograd, ali tu su bili drugari da pomognu. Gordan nam je bio tu glavni za ove koji su dolazili sa strane da bude, da nam izađu u susret. Da. No. Tako da sam se brzo navikao i živio sam blizu stadiona, tako da bilo mi je lakše i što se tiče treninga i svega toga. I adaptirao sam se brzo. Najviše vremena si provodio baš sa Petrićem, sa Milonjom Đukićem, sa Brnovićem, sa Pandurovićem. Stanojkovićem. Stanojkovićem, tako je. To, sa njima sam se ovako baš malo više družio. Ja se čujete dan danas. Sa kim se najčešće čuješ? Čujem se sa Gordanom, Petrićem, sa Pandurom. Ponekad se čujem sa njim, sa Stanojkovićem i tako. Ta sezona je protekla u znaku Novosadske Vojvodine, koja je iskoristila taj neki krizni period i u Zvezdi i Partizanu. Možda čak i te olimpijske igre u Seulu. Naime, ta olimpijada je ocekla krila večitim rivalima, mislim, u borbi za titulu. Vojvodina je to iskoristila i uzela trofej, ali tako? Ti si bio na olimpijadi u Seulu? Pa bio sam na olimpijadi u Seulu i nismo baš napravili očekivane rezultate. Imali smo jako dobar tim koji je objektivno morao da bude tu među 3-4 reprezentacije. A izgubili smo tu nesrećnu utakmicu od Australije 1-0 i dobro, Brazila je bilo to realno, tako da smo ispali već u prvom krugu. Ali sjajna ekipa sa Piksijem, Refikom Šabanađovićem, Dikom Stojanovićem, Brnovićem iz Partizana. Ne znam ko je još Vladislav bio. Đukić. Vladislav Đukić, da. Možda i jača ekipa nego 84. kada su uzeli bronzu. Ali eto, namestilo se da je nezgodan termin bio. Nezgodan termin bio. Već igrači bili izmoreni i umorno je već. Već u toj prvoj sezoni u Partizanu imao si zapažene nastupe u Eurokupu, u Kupu UEFA, je li tako? Tu je bila Slavija i Sofije, pa onda Roma. Roma, tako je. Roma u Beogradu 4-2. Dobro, posle su nas dobili u Rimu, čini mi se, 2-0. Pa smo nesrećno tu ispali. Ali naredne godine smo dobro igrali sa Ivom Golcom
u kup takmičenju. O kupu pobednika kupova. Tako je. Doći ćemo do toga da se malo zadržimo na toj Rome. Ti si izjavio u jednom intervju da ste zbog gladi ispali od Rome, da su vas tamo hranili nekim špagetama. Pa malo mi je to bilo nejasno da igramo tako bitnu utakmicu i smješteni smo u prestižnom hotelu, a morali smo kao da čekamo neke sendviče da jedemo a ne da normalno ručamo kako se ruča. I meni to malo bilo čudno. Jesu se plašali trovanja ili... Pa možda, možda su sumnjali da nešto Italijani mogu da naprave. Znam da smo iza, kad je bila večera, nekih 50 km išli u neki restoran kod naših nekih kao prijatelja da jedemo i tako. Nešto mi se to nije dopadalo. Mm-hmm. Ali sad to ono u Beogradu na 4-2 je bila fantastična atmosfera. Bila je odlična atmosfera. Da. Ona je bila baš i tu smo mogli i da damo još koji gol više. Da, da se naježeš. Da. Za razliku od prvenstva gde ste loše prošli, u kupu ste osvojili trofej. Dakle, posle 32 godine trofej kupa maršala Tita je stigao u Humsku i to nakon one spektakularne pobede protiv Veleža. Iako ste se u polufinalu dosta mučili sa Mačvom i Šapca? Boga mi jesmo. Baš je bilo vrlo teško. A ovo protiv Veleža je bila jedna utakmica stvarno vrhunska, gde smo svi onako od prvog do posljednjeg odigrali fenomenalno. I dati 6 golova Veležu, koji je bio jako dobra ekipa, nije bilo lako. I to je jedna strašna ekipa, strašna da Veleža možda je najbolja u istoriji tog kluba. Ja se slažem s njima. Izbacili ste pre toga i Zvezdu, ja mislim, u četvrtfinalu. Jesmo. Jesmo. Čini mi se da je bilo 1-0 kod nas, a 1-1... Ili 2-1, ne, 1-1 da na Marakani. Jeste, tako je. 1-1 na Marakani i 1-0 na NJNA. Kakva je bila proslava nakon te utakmice u protiv Veleža? Boga mi, bilo je burno. Išli smo noćni izlazak. Čini mi se da je tad bila ova diskoteka. Luv dole, ne mogu se sjetim, jeste. Uh-huh. Pa smo tu proslavili do jutra, faktički. A za 3 dana smo opet trebali da igramo sa njima i u prvenstvu u Mostaru i dobili smo ih opet i tamo. Aha. Tako da nije imalo zamora posle osvajanja kupa što se tiče izlaska. I posle proslave. Da. Ko je tu bio najveseliji uvek i najluđi tokom tih proslava i izlazaka u diskoteku od igrača Partizana? Je Luške ili... Pa, Luške... on nikad nije volio da popije, nije... Aha. Tu su više Bajro i ovako, pojedini koji su voljeli uz muziku malo da igraju, da plešu i da se zabavljaju, a ne bih tačno mogao da se sjetim onako sad u ovom trenutku, taj je bio onak posebno. Aha. Veseo i znao da napravi atmosferu. Uške je bio dovoljno lud i veseo i bez alkohola. Uvijek je sa njim bilo zabavno. Ta prva sezona je onako protekla uz dosta turbulencija. Bilo je tu, tinjalo je na relaciji Jusuf i Zečević, koliko se sjećam, pa je Jusuf i čak i smenjen. Sve je kulminiralo poslan utakmice u Osijeku, koja je došla između dve utakmice protiv Slavije i Sofije. Se sjećaš da je bilo dosta onako turbulentnih dešavanja? Sad ne mogu da sjetim te utakmice, u Osijeku, ne mogu da sjetim te utakmice. Šta je tu bilo? Posle te utakmice je došlo do kulminacije. Mislim da su posle te utakmice smenili Jusufija. A opet je palo, kažem, između dve utakmice protiv Slavije, pa je dosta bio nezgodan period između dva izlaska u Evropu, dolazi do svega toga, ali ste uspjeli nekako da izgurate tu sezonu do kraja. Zvezdu ste dobili u derbiju 1-0, ako se dobro sećam. Jeste, sad je Brnović dao gol, čini se. Jeste, dobili smo ih 1-0. To nešto na početku, drugi, treći minut. Treći minut, tako je. Ostalo je tako do kraja. Do kraja. Pixi je tu, ja mislim, Đorđević. Čuvao celu utakmicu i pa, sve ga sačuvao. On je bio zadužen kad igramo protiv Zvezde uvek da pazi na Pixija i nekako je, ne znam, nije mu, Pixiju nije ležao uopšte Đorđević kad ga je ovaj pazio. Ali nisi ti nikada imao taj nezahvalan zadatak da motriš na Pixija, jer si isto bio čovjek markacije i... Pa jesam, ali nekako nismo se tu u igri nikako, jedan protiv drugog, nismo tu išli jedan na drugog. Đorđević je bio nekako... A on je takav bio flagman da se zalepi, da prati igrača non stop, ume je to. Znao je da isprovocira, da igrač odreaguje na neki način ovako drugačiji to. On je bio
Vrlo nezgodan za... Čovjek zadatka. Pričao je čak i Pixi u svojoj knjizi o tim duelima sa Đorđevićem. No, je bilo jako teško sa njim jer imao neobičnu facu, stalno se smeo i stalno mu je nešto pričao. Jest. U toku utakmice. To je tačno. Ova naredna sezona je počela sa Mocom Vukotićem na klupi. To je sad sezona 89. na 90. I tu dolazi do onih sjajnih utakmica u Kupu pobjednika kupova. Sticajem okolnosti, Moca je također smenjen u sred sezone, a Ivan Golac je preuzeo tim, ja mislim, dan pre odlaska u Glasgow. Sad, ispravi me ako je... Ja mislim da jeste. Da. Da. Dan pre odlaska sa Celticom u Glasgow. Da. Tačno. Gdje dolazi do opet spektakla i... Pa, Golac je imao neku specifičnu harizmu, ideju kako fudbal treba da se igra. On je voleo da igra taj napadački fudbal i faktički za gol više. Mi smo imali tad jako dobru odbranu, ali primali smo i puno gola baš zbog te napadačke igre koju je on zahtijevao i koju smo praktikovali. Tako da smo pravili stvarno fenomenalne rezultate i sa puno golova. Tamo je bilo 5-4 u Glasgowu. Celtic je bio u prvom kolu, tad nije bilo onog dirigovanog žreba, pa je zato dolazilo do tih duela protiv jakih timova već na startu takmičenja. I vi ste prvu utakmicu protiv Celtica igrali u Mostaru. Tako zbog je. Onog incidenta. Jeste, zbog paljevine, zbog kazne stadiona koji smo imali. Giannini je pogođen valjda iz publike i morali ste daleko od Beograda da igrate. Izabrali ste Mostar, međutim Mostar se nije proslavio kao domaćin. Bilo je svega 7000 gledalaca, nije bilo neko veliko interesovanje. Vi ste dobili 2-1 i onda otišli u Glasgow da branite tu prednost. Tako ali je. Pretpostavljam da vam nije bilo na kraj pameti da će utakmica da se završi 5-4 za Celtic. Pa iskreno nije. Da se mi tu nešto, da smo se plašili, nismo. Uh-huh. Jer Golac nam je ulio takvu veru i samopouzdanje da ono, da je govorio da nisu oni ništa bolji od nas, da možemo i da ih dobijemo, samo hrabro treba igrati i napadati. I mi smo to i radili na terenu. Jeste da smo primili 5 golova, što je stvarno mnogo, ali dati Celticu 4 nije baš lako. Već je Džekanovski onaj dao... Baš Džekanovski je dao 4, čini mi se. 4 gola, da. Jeste. Ja sam tad igrao Leo Beka, a čini se da ga Buda Vujačić čuo, nisam siguran. Tako da... Jeste, to nam je Petrić pričao, su se svađali posle utakmice Buda i Petrić, koliko je Džekanovski dao golova. Pošto Buda nije bio svestan da je dao 4. Ne, pa, dao je 3. Ne, to je bila šala na taj račun, jer Buda se hvalio kako je ipak i dao gol i dobru igru i sve. I onda smo mi ono mu dobacili, pa čekaj, pa kako si dobro igrao 4 komada ti čovjek dalje. On kaže, koliko? Kao 4. Kaže, 4 nego 3. 3, kaže, da. Pa ste gledali snimak i broja. Jeste, to je tačno. Jeste već igrali u Celticovim šorcevima, tako? Bila je neka priča da ste morali da menjate da šorceve, igrali ste, oni su vam dali svoju garnituru, pa ste igrali u njihovim šorcevima. Koliko si puta u svojoj glavi premotao akciju iz 90. minuta, onaj tvoj pas napred i sve što se posle toga dešavalo? Pa jesam, to je faktički bio ono, prezanji napad i ja sam samo gledao kako ću da prebacim na drugu stativu. Vidio sam da su tu naša dva igrača, Milko i Štjepu, i sad sam centrirao pa kao rekao koga pogodim. I ono se namestilo dobro, da Milko vrati onu loptu. Bila je teška da je vrati, ali je vratio dobro i Štjepo je zakucao glavom. U svom stilu onako. Da, tako da mi je, drago mi je bilo to. Nastala je ludnica, pretpostavljam, nakon toga. Jeste. Si slušao prenos Jordana Ivanovića kad se vratio nazad. On je za taj radio prenos dobio nagradu. Pa ja sam, Gordon i ja smo dva, tri puta kod njega to slušali i ono, baš je sa puno emocija Jordan to prenosio. Baš bilo napeto. Jeste. Groningen je došao dakle posle Celtica i opet dve urnebesno zanimljive utakmice. Tamo u Groningenu njihova pobjeda sa puno, opet puno golova na jednoj i na drugoj strani, mislim 4-3 završeno. 4-3. Da. 4-3. Opet u stilu Ivana Golca je bilo igrati, napadati i što više golova dati. Gdje je poslije toga usledio revanš u Beogradu i tu je Milko došao do izražaja kako on zna, ume i
tu utakmicu rešili smo u svoju korist. A ona je bila majstorija za jedan gol? Ona je bila baš majstorija koju može igrati samo svetske klase. To ne može svako, da. Da. Ona je kad je bocnuo loptu i prebacio golmana. I završalo se poluvreme 1-0. Jeste. Međutim, oni su u najgore mogućem trenutku izjednačili rezultat. Tako, jeste. 75. minuti. Tako nešto. Možda i kasnije još. Možda i kasnije. Ste se uplašali? Pa nije nam bilo svejedno. Malo je vremena još ostalo za pobedu. Međutim, kažem, stup je tu Milko na delu i reši u svom stilu utakmicu. Partizan je, neverovatno, tih poslednjih 7-8 minuta kad je primio taj izjednačujući gol, zaigrao kao u transu. Jeste. I onda su se ređale šanse, mogli ste i 5-1 dobiti. Ne, posle je bilo ono, idemo do kraja da ih napadamo. To je Milan Đurđević. I Milan Đurđević je do treći. Teško sve djelanje. Jeste, Milan je, tako je. Pogotkom za trije. I opet incident, ono što ne može da, bez čega ne može da se odigra utakmica u našoj zemlji, očigledno. Incident koji je Partizan primorao da protiv Dinama iz Bukurešta opet igra van Beograda. To je šteta. To je šteta što smo tu utakmicu morali da igramo van Beograda. Nuđe nam se neke dve, tri solucije. Da li, čini mi se, Podgorica, Opet Mostar i bio je u igri, čini mi se, bilo je Skoplje u igri. Jeste. I je dobro, oni ljudi iz kluba su odlučili da igramo u Podgorici. E sad je tu malo nesreća bilo što je teren baš i nije bio dobar kada smo igrali tu utakmicu i nismo nešto ni pošteno ni odigrali kako treba. Oni su nas dobili 2-1, ako se ne varam, je li tako? 2-1 su vas dobili u Bukureštu, a 2-0 u... A 2-0 u Podgorici, tako je. U Bukureštu si dao gol. Da, nešto se lopta odbila, golmanje, šta je... Šćepa je prošao po levoj strani, ubacio u sredinu, Milko se nešto okrenuo, pao, tražio penal i lopta se ono odbila i ja pritrčujem. Tri igrača. Da. Jeste, sad se sećam. Jeste, tako. To ti je jedini gol, ja mislim, na evropskoj sceni. Da. Na evropskoj klubskoj sceni. Sceni, jeste. 2-1 i onda taj revanš u Podgorici. Čak ima priča da se igralo u Podgorici kao deo transfera Peđe Mijatovića iz Budućnosti u Partizan, da je ceo prihod za te utakmice Partizan Dinamo Bukurešt ostao u kasi Budućnosti. Pa, svašta je to moguće. Uglavnom, moguće je to, sigurno. Jer mislim da je Partizan igrao na boljem terenu ili da smo igrali na našem, da bismo bolje prošli, sigurno. Imali smo tim koji je mogao da pobedi Dinamo Bukurešt. Imao u jednom intervju u Tempu, ti si dao baš veliki intervju posle toga utakmice, rekao si da si ljut na većinu igrača zbog zalaganja na toj revanš utakmici, jer nisu bili svesni šta Partizan gubi tim porazom od Dinama. To je istina. Da. Istina. Peđa je zaigrao, on je došao u tom prelaznom roku. Da, on je došao 89. Da. On je, pa igrao je on na toj utakmici. Jeste. Imao je i 2-3 puta ulazio neke šanse, onako, baš dobre. Međutim, teren kakav je bio, to je strašno, da lopta nije ni htjela da uđe i tako. Bilo je nemoguće. Nemoguće. Da. Čak mislim da je Peđa u Bukureštu dao ovaj pas Čepoviću kada je došao do gola tvog za 2-1. Jel si već isplanirao koga ćeš iz Partizana ili... Pa tu ću Petrića sigurno na... Gordana, a? Da. O, ti si krenuo onako iz zadnje linije da popunjavaš tim, okej. Okay. Jes. Ispričaj mi nešto o Petriću, pa ću onda te pitan za još neke igrače. Pa Petrić je ovako veliki drugar, veliki i sportista i sve, tako da sve najlepše reči mogu da kažem za njega i karijeru je napravio kakvu jeste, veliku, lepo smo se družili i zahvalan sam mu na svemu. Kako se manifestovala ta njegova topla dobrodošlica Novajlijama u Partizanu? Pa on je to uvijek rošalo kroz neke dogodoštine, kroz njegov osmeh i tako. Aha. Bio je duhovit i voljeli smo ga.
Ajde, kasnije ćemo se vratiti opet na neke od igrača Partizana kada budemo popunjavali tim. Idemo sada na Real iz Madrida. Posle onog svjetskog prvenstva u Italiji, na koje ćemo se također kasnije vratiti, sportsku javnost, ne samo u Jugoslaviji, već i u čitavoj Europi, je potresla informacija da je Predrag Spasić potpisao za Real iz Madrida. Dok su svi reflektori u Italiji bili upereni u Deju Savićevića, Piksija Stojkovića, Robija Prosinečkog, nekako se desilo da se ti izbio u prvi plan tim potpisivanjem ugovora za kraljevski klub. Pa da iskren budem, i mene je to iznenadilo. Aha. Jer mi smo odigrali to svjetsko prvenstvo u Italiji. Vratio sam se i otišao na godišnji odmor, da bi posle 5 dana ljudi iz kluba me zvali i rekli da hitno mora dođem za Beograd, da je jedan klub zainteresovan za mene. Nisu mi u tom trenutku ni rekli o kom klubu se radi. Ja sam otišao do kluba i rečeno mi je da me traži Real iz Madrida i da sutra već treba da idemo na put Zečević i ja. Priznaj da si mislio da se šala. Ne, ja sam ga pitao ili je ovo šala neka ili ne. Ili je 1. april, da. Si gledao na sad. On kaže ne, najozbiljnije, to je gotova stvar. Tako da kad sam došao kući, ja sa suprugom malo popričao, rekao, ja i dalje ovo ne verujem, ja dok ne odem i ne potpišem ugovor, ne verujem u ovu priču. Tako da se i to desilo kako se desilo. Mendoza, predsjednik kluba, je bio na svjetskom prvenstvu, normalno i gledao te utakmice, mi smo tu dosta dobro igrali. I nešto sam mu se ja svidio, Ruđer je igrao na toj poziciji u Realu na kojoj sam ja posle trebao da igram. I znam tačno i čovjeka iz kluba sa kojim je stupio u kontakt i sve. Tako da se to jako, jako brzo odigralo. Da je malo duže trajalo, sigurno bi to i propalo ovako. Sreće pa je... Sreće htjela. Da se brzo sve odigralo. Da. Kažu da na žrebu za Evrokupove u Ciriji, koji je došao do susreta između Mendoze i rukovodstva Partizana, Ćurkovića i Zečevića, da su dogovorili sastanak u Rimu, da pričaju o tom transferu, i bukvalno posle sastanka u Rimu su te pozvali i rekli sutradan da dođeš u Madrid i da potpišeš ugovor. Tamo su te dočekali mediji iz Španije, koji su u tom trenutku brujali o prelasku Engleza Vokera i Rumuna Lupescua u Real iz Madrida. Niko nije imao u glavi ime Predraga Spasića i bili su vrlo iznenađeni. Jeste. Ali kada si vidio Di Stefana i Mendozu u Madridu, bilo ti je sve jasno? Pa meni je bilo, onda mi je bilo sve jasno. Rekao, ipak sam ja ovdje postao član jednog od najvećih klubova na svijetu. I bio sam, iskreno da vam kažem, i malo i uplašen, jer nije sve jedno biti igrač Madrida, pogotovo ja kao odbrani igrač. Malo je lakše napadaču ili veznom igraču, a kad dođeš u veliki klub kao odbrani igrač, nije sve jedno. Kako je protekla ona promocija, obilazak trofejne sale, žongliranje dole pred publikom? Pa da, ona publika je bila dole prisutna i onda kao žongliranje, daj Bože da sam 3-4 puta uspio da je ona i žongliran kako treba i šutno i mislim da skratim tu, mislim se u sebi muku. Tako da je sve to delovalo kao na nekom filmu, da se dešava prosto nevjerovatno. Kao u snovima. Kao u snovima. Što nisi rekao, ljudi, ja nisam došao ovdje da žongliram, nego da igram pozadi i da brijem. Da. Ti si četvrti Jugosloven bio u tom trenutku u Realu iz Madrida, posle Miljana Miljanića, Vujadina Boškova i Milana Jankovića. Si sretao Milana Jankovića tamo, je li dolazio kod tebe? Nisam, dok sam ja bio u Madridu, podobno da sam godinu dana bio, nije on dolazio u klub. Je li istina su ti ponudili apartman Dražana Petrovića? Bio sam ja, tu sam živeo. Tu si spavao? Da, u tom apartmanu sam ja živeo. To je bilo blizu stadiona. Tako da mi i blizu terena gdje smo mi trenirali. Gdje smo odlazili na trening. Trening kampa. Jako mi je blizu bilo. Bio lep apartman, jeste? Pa jeste. Znao je Dražan da izabere. Pa normalno. Kakvi su uslovi u to vreme bilo? Našao sam podatak da si vozio klupski Renault 21. Jeste. Je li tako? Jeste. Ti si voleo automobile od malih nogu i brzu vožnju? Brzu vožnju sam voleo, da. To sam baš...
imao problema u mladosti zbog toga, jer sam baš brzo vozio i bilo je tu svega i svačega. A ovo je bio klubski automobil koji nisam ja zahtevao ništa ono posebno. Meni je bilo bitno da mi auto posluži od kuće do treninga i tako. Tako da sam stvarno vozio Renault 21. Visina transfera je iznosila, čini mi se, 1.650.000 dolara. Otprilike, valjda 800.000 Partizanu, 800.000 tebi, to je u tom trenutku bio ogroman novac. Ako te u Partizanu dočekao Petrić i pomogao ti da se što lakše uklopiš, ko je preuzeo njegovu ulogu u Realu? Ko te onako najtoplije dočekao? Tamo su me prihvatili jako dobro Čendo, Gordiljo i Fernando Hierro. Tako da su oni baš bili onako korektni i želili su da mi pomognu i što se tiče jezika i ovako u nekom druženju mogu da istaknem njih trojicu. A bio težak jezik? Pa u početku jeste. U početku jeste i posle jednog perioda od 3-4 meseca već išlo lakše. Čendo i Gordiljo su legende Reala, igrali su i proti Zvezde u onom četvrtfinalu Kupa šampiona, a Hierro je tada, čini mi se, tek počinjao i bio je... Imao je 18 godina, ako se ne varam. Bio je jako mlad. Mislim, možda 18-19 godina imao kad sam ja došao, ja sam imao 25, da, tako nešto. Kako su se ovi Špica, Butragenio, Hugo Sanchez ponašali prema tebi? Pa dobro, oni su bili u to vreme Zvezde i malo su se sigurno i oni čudili mojim dolaskom tu. Jer je bilo iznenađenje za njih otkud ja tu, jer ipak sam ja bio predviđen da igram u nekoj engleskoj, nemačkoj Bundesligi i tako, gde bi moja snaga, moja brzina, skok dolazila da izraže. A ovde se više igralo na neki potez, na tehnici, gde publika to nagrađuje i tako. Tako da mi je bilo u početku jako teško to da se uklopim, a i oni su puno manje trenirali nego što sam ja navikao. Naprimer, te pripremne glavne koje sam ja uvijek praktikovao da budu jake i da se dobro pripremim u Madridu, nisam imao. Jer to je bilo posle svjetskog prvenstva gdje su igrači bili i zamoreni i sve. I onda se sve to govorilo polako, polako, ima vremena, ima vremena, ima vremena. I meni je vreme prolazilo, ja nisam bio spreman. Tako da, dok nije došao Radomir Antić i da poznavajući mene i moju konstituciju i kako ja znam da treniram i sve, on mi je pomogao u tome i rekao mi je imaš dve nedelje fore da si spremiš kako treba i puštam te da igraš do kraja. Tako mi je rekao i tako je bilo. To je pogotovo neobično za tebe koji se kroz celu karijeru voleo individualni rad. Tako je. Radio si na fizičkoj izdržljivosti i na skočnosti i na svemu tome. Znam da si se sa tim Špancima u Realu često šalio na račun utakmice u Veroni na svetskom prvenstvu. Jes. Jer vi ste protiv Španije igrali jednu pripremnu utakmicu pred Italiju u Ljubljani, koju je Španija dobila, pa si rekao da ste ih tu pustili da biste ih zavarali. To je tačno. To je tačno i onda sam se malo šalio kako kad ih je Pixi pobacao i dao onaj gol. Onda je bilo tu peckanje. Oni su i zbog toga, između ostalog, bili malo i na mene i kivni. Jer ja nisam ono baš ćuto i ono samo klimo glavom, nego sam se malo i suprostavljao njima. Znao si da odgovoriš. Da. Mislim da je Martin Vazquez otišao baš te sezone kad si ti... Jeste, on je otišao. On je otišao. A ovi drugi su ostali. Mitchell, Butragenio, Sanchez. Cijela ta ekipa. Cijela ta ekipa ostala. Međutim, oni su pre toga 5 godina zaredno bili prvaci Španije. I baš su bili dominantni. E onda kad sam ja došao, dalje je tu došao do zasićenja te godine, je baš došao do velikog pada. Mi smo bili, ako se ne varam, treći, četvrti na kraju sezone u prvenstvu. Ispali smo od Rusa. Spartaka iz Moskve. Tako je. Od Spartaka smo ispali u Kupu. Prvo je bio trener John Tošak, pa je posle toga Di Stefano. Di Stefano i Camacho, tako je. I onda je na kraju došao Antić, gde je se stvarno videla neki napredak i bolja igra Reala. Tako da imao sam i tu malu nesreću
da nije tim funkcionisao baš najbolje kada sam ja bio. Na početak sezone je bio jako loš, rezultatski loš. Upadali ste u neke crne rezultatske serije i na kraju završili treći iza Barse i Atletico Madrida. Da. Mislim da si debitovao protiv Sevilje, ne znam da li se sjećaš, da ti je to bila prva utakmica u prvenstvu. Drugo kolo. Prvo si preskočio, mislim da je drugo bilo protiv Sevilje. Jeste, jeste. To je, čini mi se da je bio Ivan Zamorano da je igrao tad za Sevilju. Za njih, da. Jeste. I uzeo si super kup protiv Barse. Protiv Barse, jesam. 1-0. Tamo je 4-1 u Madridu. 4-1 u Madridu. Na toj utakmici sam dobro odigrao u Madridu. Uh-huh. A ovo u prvenstvu sam imao stvarno peh. Gde i dan danas mi nije jasno kako se ono odigralo kada smo igrali na Nou Camp pri rezultatu 1-1. Ja sam dao autogol koji je Barceloni doneo pobedu. I onda se sjećam da je cijel stadion govorio moje ime i ono... Cijel Nou Camp. Cijel Nou Camp. E, to mi je bio ovako jedan od najtežih trenutaka. Stvarno kada sam video snimak i više puta analizirao, prosto je nevjerojatno da mi onako se desi da postignem autogol. Šta si hteo? Jesi hteo da izbaciš u korner ili da je preglavaš? Meni je golman se javio da on ide na onu loptu na centar šut. Dobro. Ja kao i onda sam ja nju čekao i onda sam da li ovamo, da li tamo. Prosto nevjerojatno umjesto samo da sam glavu ovamo okrenuo, ja je okrenuo na drugu stranu. To je trenutak gde se desi nešto jednom u hiljadu. Mislim da se onako ne je moglo ponoviti. Ali igrač Barse je malo skresao loptu i to te možda zbunilo posle centar šuta. Nije bio čist centar šuta? Nije bio čist. Nije bio, ali opet moja reakcija je bilo strašno, strašno loša. Baš loša. I onda sam posle te utakmice sklonjen, jer je Di Stefano izjavio, on je bio trener, da on ne zna šta sam ja u tom trenutku hteo, da aludirajući možda sam i namjerno postigao autogol. Tako da pet utakmica me nisam bio u sastavu za tim, niti putovao sa njima, kažem dok nije došao Radomir Andić. Koji ti je atraktivniji autogol, taj ili onaj u kupu protiv Partizana, protiv Zvezde? Dobro, onaj bio nogom potrebno. Znam, ovaj je bio nogom. Dobro, ono, kad je Pixi centrirao, to se sjećam, bilo je slično neko vreme, kiša, klizavo. I on je centrirao i lopta mi nezgodno odskočila. Ja da je, htio sam da izbaci, međutim ona odskoči i udari me faktički u kostervan i ode. Tako da, to mogu da kažem i da je nesrećna okolnost. A ovo mi je gol koji mi je ovako baš zagorčao. I život i karijeru i sve. Jeste. Jer posle toga ja sam faktički tu bio, što se tiče Reala, završio svoju priču. Da. Na početku sezone je bila jedna utakmica sa Milanom gdje si ti imao neke stomačne tegobe, ali si insistirao kod Tošaka. I tu sam napravio grešku. Da igraš i napravio si grešku. Tako je. Jer ja pre toga sam, čini mi se da smo bili dole negdje u Valenciji, ne mogu da setim, i dobio sam, jeli smo paelju neku i imao sam stvarno i problema i dijareu i sve. I meni je ono bilo glupo, ja sam volio da se ipak predstavim publici. Međutim, to nisam smio ni da pomislim da igram dok se ne oporavim i ne budem 100% spreman. Tako da i to je greška jedna moja, želja da igram, a nisam dovoljno spreman. U ovom kupu šampiona pre te utakmice protiv Spartaka iz Moskve ti si odigrao dve utakmice protiv Tirola i Odenzea. I gol razlika u te dve utakmice bila 15-1 za Real. Da. Odenze 6-0 i Tirol 9-1. 9-1, jeste. Ali niste molili, ali protiv Moskovljana nisi igrao, čini mi se. Nisam, bio sam rezerva u Moskvi, a ovamo nisam u revanšu. Mm-hmm. Nisam. Preporodio si se kod Antića, to si i sam rekao, čak si ono povezao neki 5-6 utakmica gdje si bio i u timu kola i u timu mjeseca po izboru španskih medija. Ja mislim da sam dva puta bio u timu kola. Mm-hmm. Odigrao sam stvarno kod njega možda jedno desetak utakmica u baš u dobroj vrhunskoj formi. Mm-hmm. I Zvezda se baš se namjestila ta utakmica u prvenstvu kad smo možda i zadnja, kad smo igrali sa Barcelonom, kad smo ih dobili 1-0. I tad sam odlično čuvao Salinasa i onda
znajući da ja već odlazim iz Reala, navijači su me baš onako gromoglasno nagradili sa aplauzom i sa skandiranjem mojeg imena. Da, to je bila tvoja posljednja utakmica i čini mi se pretposlednje kolo španskog prvenstva, neko 37. kolo. Moguće, jeste. To ste dobili, da. Antić ti je opet poverio onu ulogu striktnog čuvara. Tako je. Ono što najviše voliš da igraš. Ja sam počeo kao levi da kažem, bek. Ali kasnije me je Ivica Osim stavio da igram tog štopera i da pazim isturene igrače. I znao sam to jako dobro da radim. A Antić me stavio tu, Antić me znao perfektno i znao je moje predispozicije i sve i iskoristio je faktički maksimum od mene, što je moglo da se iskoristi. Dešavalo se da kao igrač zadatka čuvaš i fudbalere sredine terena. To sam zaboravio da te pitam kod Partizana, šta ti je rekao golac za Bobana kad ste sa Dinamom igrali? Kako da čuvaš Bobana? I otkud ti na Bobanu? Pa malo mi je to bilo čudno, jer smo igrali, čini mi se, kup utakmicu sa njima u Zagrebu. Aha. I sada dobijem zadatak da čuvam Bobana. Kaže, pa rekao, šta ću ja u sredinu? Ništa, kaže, ti to odradi kako treba i mi ćemo ih dobiti. I stvarno tako je bilo. Ja sam ga dobro pazio, dobili smo ih 1-0 i mislim da je 1-0 bilo, ako se ne varam. I tako da po potrebi sam znao i neke druge uloge da obavljam ako treneri to zahtevaju. I šta kaže Boban, šta će ti ovdje? Pa kaže, otkud ti ovdje, znam da igram ili štoper ili ovo, ja u sredini pazim njega. Spaso, ajde upiši jednog igrača Real Madrida. To je sad paklen posao, je li tako? Da. Izvući jednog od ovih. A ja ću čisto zbog publike samo reći ko je sve bio u Realu te jedne sezone. Goman i Bujo i Lopetegi, defanzivci Čendo, Jesus Solana, Villaroja, Sančiz, Tendiljo. Tebi je Tendiljo bio konkurent za tim, je li tako? Jeste. Tendiljo je igrao, da kažem, to je bio i Sančiz. Tendiljo i Sančiz. U to vreme se igralo sa Liberom. Malo je Libero i nije ovo kao sada, u sadašnje vreme, da su dva štopera u liniji. Nego obično staje neko iza malo, a ja i Sančiz smo kao trebali da budemo ta dva štopera. A Tendiljo je kao igro Libera. Tako da sam iz Reala izvukao opet odbranog igrača, Čendo. Čendo, bravo. Da. Ti si već popunio zadnju liniju, ali tako, ko je Čendo? Fali mi još jedna. Savić i Petrić, da. Kaži mi nešto o Čendu. Čendo je bio dobar, dobar igrač i ovako je dobar čovjek. Aha. Vrlo komunikativan i htio je svakome da pomogne i evo i sada je ostao u klubu da radi, on je baš onako pravi sportista. Pravi drugar, pravi drugar. U Veznom gradu su bili Jero, Hadži je došao s tobom. Jeste, Hadži je te godine potpisao kad i ja. Ali ni on se nije snašao nešto. On je te godine prve isto slabije igrao. Ove, kad sam ja otišao kod Antića, bolje igrao i onda je prešao u Barcelonu, tako? U Barsu, jesno. Kao i Robi Prosinečki kasnije. Da. Hadži, Makeda. Ajde onda da stavimo Za sada samo jednog. A samo jednog. A kad završimo ceo tim, onda dopunjavaš... pa dobro, jer to moram da imam u glavi, aha. Da završem samo tim Reala, da Aragon je bio, Gordillo, Llorente, Mila, Para i u napadu Butragueño, Sanchez, Losada, Perez, Snyder i Ursaiz. Ono što je prosto neverovatno, ti si igrao dve sezone u Partizanu, jednu sezonu u Realu, dakle to su tri godine, i za te tri godine si promenio devet trenera. I Partizan je menio trenere često i Real. Pa jeste, u Partizanu, znači, počeo sa Jusufijem, nasledio Jusufija Moca, došao golac. U Realu počeo... Dakle, zakačio je Miloša. Nisam. Miloš je došao posle mene kada sam ja otišao. Ovamo sam me dočekao Tošak, Di Stefano, Antić. To je faktički šest trenera za... Kamačo je bio čak kratko. Ne, Kamačo je radio zajedno sa Di Stefanom. Oni su zajedno bili u tandemu.
Čak ima priča da si tek po odlasku u Osasunu saznao da je, da je Mendoza rekao Toša ko te ne stavlja u tim. Da, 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 da. Poslije tog autogola, to je, javnost je znalo da je moja misija tu, tu završena. Aha, aha. Jer i on je, tad bio sigurno puno i napadan od strane medije i svega, i što me i doveo i možda je bio potpuni, što se kaže, pod velikim pritiskom. Odlazak u Osasunu, ti si imao ugovor sa Realom 4 godine, otišao si u Osasunu, potpisao 3, ali je Real valjda ostavio pravo otkupa ugovora za neku duplu, za neko duplo obeštećenje, ukoliko poželi u jednom trenutku. Tako su oni slopili ugovor bili. Uh-huh. Da ove 3 godine ja odradim što, što sam imao ugovor sa Realom i u slučaju da da imaju pravo da me vrate, međutim, normalno da, mislim, ja nisam ni gajao te ambicije da bi to moglo da se desi. Osasuna je bila klub baš ovako po mojoj, po mom ukusu što se tiče igre, jer oni su gajili taj malo više engleski stil igre i nemački, gde je puno dolazilo do izražila trkački deo, obaveze striktne, 90 minuta mora da se skoncentrisam 100%, jeste manji klub, jeste sve, ali tu sam se jako dobro snašao. 3 sezone, da, u Osasuni, klub sa, sa velikim ambicijama, igrali su i pre tebe Kup UEFA, da, a i u toj sezoni kada si ti došao i pamte se te utakmice. Opet si naleteo na Slaviju i Sofiju kao i sa Partizanom. Opet sam naleteo na njih i opet smo ih dobili. Tako da Slavija ta mi je baš ležala. Bugari su mi odgovarali, što se kaže. I Stuttgart ste izbacili? E, Stuttgart. Stuttgart imao dobar tim. Mm-hmm. Tu su bili, čini mi se, ova 2 reprezentativca, Guido Buchwald. Buchwald je bio, jeste. I Kove, ne znam, mnog se tim koji je bio tu još, igrali smo i protiv njih dobro. I dobro, onda smo naleteli već u 3. kolu na, na Ajax, koji je bio tad, ja mislim da je te godine i osvojio. Protiv Torina, jeste? Ja mislim da jeste, da. Tako da, odigrali smo jako dobro, baš dobro. Tačno, finale te sezone Ajax-Torino, 2 utakmice su bile. Čak mislim da je Zoran Petrović sudio onaj revanš tamo u Amsterdamu. Tad je možda igrao, ne možda, nego igrao Berkam za njih, bio je zvezda, ono baš u početak njegove karijere. Dao se 3 gola u dresu Osasune, protiv Ovijeda, Sosjedada i Real Madrida, eto, doživio se da im daš gol. Iako ste izgubili tu utakmicu, ali gol je gol. Pa jeste, to je bilo u Pamploni, da, gubili smo, čini mi se, 3-0 ili 4-0 i ja sam se nešto iz drugog plana ubacio, Robert, mislim da je Prosinečki ono bio na toj poziciji, nije ni možda ni obraćao pažnju da me isprati, dobro bio pas po krilu i uspio sam da dam gol Realu. Tako da mi je bilo drago što sam dao taj gol. Slatka osveta na rezultat. Upiši jednog igrača Osasune. Ako želiš, mogu te podsjetim ko je sve tu bio. Ne treba ti više odbrana, ali tako ili ti treba. Srednji red, Martin Gonzalez, Martin Dominguez, Merino. E, Plavi Stevanović je tad bio u Osasuni. Banje, Sola, Angelov, Bugarin. Ali ima Kosecki tu, nema ga. Ima. E, njega piše. Jacek. Njega ću Kosecki. Da stajem. Da, pozadje je bilo, napred su igrali i Poljaci, Kosecki, Zjuber, Stanjek. Njega sam stavio, taj dobro. Kosecki je bio dobar igrač, to je Poljak, reprezentativac, uh-huh. I taj Jan Urban je bio, bio i Urban, jeste. Bio je dobar igrač. Dobro, i Goran naš igra dobro, Goran Stevanović. Mada nije njemu taj stil igre odgovarao u Osasuni uopšte, jer oni su preskakali taj srednji deo tima i trebalo je više trčanja i doći do lopte, to je bilo jako teško, tako da mu nije taj stil igre odgovarao. A jeste izjavio čak u jednom intervjuu da hoće što pre da ode iz Osasune jer mu ne odgovara. Iz Osasune si otišao u Marbelju, koju je u tom trenutku držao čuveni Bob. Tako? Kako je došlo do susreta i potpisa? Pa ja sam posle Osasune rešio da malo
se kažem i odmorim od fudbala i onda sam otišao u Morbelju. Tamo kada sam živeo, Bob je preuzeo klub Marbelju od Hill, valjda mu je dozvolio da uzme klub i doveo je i Šekularca, Miloša Bursaća, Krunića i Lukića. Ja sam odlazio malo na trening, družio se sa njima i Šekić kaže, pa šta ne počneš i ti malo sa nama, pa ako se ukaže šansa da igraš i ti. Tako da sam malo i ja trenirao i odigrao sam neki 5-6 utakmica sa njima i tu je malo došlo do nekog razlaza i ja sam prestao, više nisam ni igrao. Koga ćemo iz Marbelje? Iz Marbelje da stavimo Bursaća. Bukija, da. Da. Buki je isto bio kod nas u emisiji. Sastavio je odličan tim. Hajduk iz Splita, Zvezdu, kasnije tu Marbelju. I imao je u Francuskoj, gdje beše ono. U Francuskoj igrao. Pa Celta Vigo. Tako je, tako je. On je imao baš... Da. Strašne klubove i strašne saigrače. Pa to. Mogao je veći izbor. Ali nije imao Real Madrid. Pa dobro, to jeste. Šta ima zanimljivo za Bukija iz tog perioda? Sem da je bio pakleni golgeter. Pakleni golgeter, on je bio tamo... Mi smo se upoznali u Marbelji tamo i družili smo se baš i porodici i sve. Buke vole malo onako i da izađe noću i da se onako proveseli i provede. Pominjuje neke striptizete stalno kod nas u emisiji, kaže da mu je to ono... Jeste. Dobar je bio. Dobar. Koga sad imamo, znači, na tabli? Bukija? Bukija kao... Špica? Kao špica. Koseckog koji je po strani. 4-3-3, taj neki, da, krilni. I ovdje mi fali treći, tu sam mislio... Doći ćemo do njega. Idemo, znači, na reprezentaciju Jugoslavije, koja je posebno poglavlje i u tvojoj karijeri i sada u ovoj emisiji. Sve je počelo u avgustu 88. kada je reč o A timu. Debitovo si protiv Švajcarske, a tako? Tako je. Prijateljska utakmica. Si se iznenadio kad te Osim pozvao? Pa, jesam. Ja sam ono... već igrao u Partizanu i znali su o mene, pratili su me. Ja sam igrao i za amatersku reprezentaciju, tako da je meni Ivar Čabrinović malo i nagovestio da je moguće da ću biti pozvan, da se pripremim ako to bude, da mene iznenadi i tako je bilo. Ja sam tu debitovao, dobro sam pazio jednog centar fora, da li se zove nešto na T, neki Turčin. Dobro sam ga čuvao i pobedili smo i 2-0 tamo i tako da je moj debi bio jako uspješan. Golovima Radmila Mihajlovića i Vladislava Đukića. Da. Njih dvojica su dali golove. 24. augusta 88. je bila ta utakmica. Podatak koji je možda iza Ginisa i koji malo ljudi zna, ti si odigrao tu debitansku utakmicu i onda zaređao 30 mečeva za redom za državni tim i kada si odigrao tu poslednju 31. nikada te više nisu zvali. Tako je. Ja sam, od kad sam debitovao, znači sve utakmice u kvalifikacijama, svetsko prvenstvo, pa kvalifikacije za evropsko prvenstvo i dobio sam dva žuta kartona protiv Austrije. Dobio sam dva žuta kartona i protiv Austrije nisam mogao da igram. I posle te utakmice više nisam pozvan za reprezentaciju. Ove kvalifikacije za Italiju su bile onako dosta zanimljive. Krenulo je sve od Glazgova, od Škotske, onako paklena atmosfera, teška utakmica, ali ste uspjeli da se vratite neporaženi i to je onako bila odskočna daska za dan. Jeste. To je bila utakmica vrlo bitna da se ne izgubi, što smo mi i uspjeli. A po meni najbitnija utakmica je bila ona u Beogradu sa Francuzima, kada smo gubili pa uspjeli da se vratimo i na kraju da ih dobijemo. Da nam da još veća krila da budemo prvi u toj grupi koja nije baš bila laka. Znao si kada daš gol?
Da, taj gol mi je puno mi je značio za dalje, jer postigao sam ga, čini mi se da je to 1-1 bilo, ako se ne varam. Da, oni su poveli 1-1. Poveli 1-0, 1-1. Tako da mi je značio puno dalje kao dodatni motiv za uspješno igranje za reprezentaciju. Ko je centrirao, Pape ili Pixi? Ja mislim da je Pape. Ja mislim da je on. Desne strane, da. Jeste, neki, to je on kao skraćeni korner, ako se ne bio. Jeste. I onda nebeski skok. Pa, spojio me faktički sa loptom. Ja sam pratio i naleteo na nju i skočio sam. To je Boli, onaj bio, čini mi se, crnac. Bazil Boli, jeste. Da. Ja mislim da sam skočio jedno... Dve glave više. Pa, ajde, nek bude. Jeste, efektan gol bio. Dobar gol bio. 1-1, oni su poveli posle 2-1. Soze, ja mislim, dao gol. 2-1 i onda je stupa na scenu Pixi i Deja, ako se ne varam. Jeste. Deja došao iz vojske. Došao i... Pixi je, on je namestio i treći gol i Pixi, ali tako? On je centrirao s leve strane, a Pixi voleom. Tako je. Dao tako gol je, za... Tako a Pape dao gol za 2-2. Da. Tačno je tako. Jeste. To je bio onaj period posle kraha u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 88. Miljan je ostavio Osima. Iako je javnost bila za smenu, on je imao poverenje, ostavio Osima i čak nije bilo puno interesovanja za tu utakmicu protiv Francuske, bilo je 7-8 hiljada ljudi na JNA. Neko je loše vreme bilo, je. Baš. I nije bilo, sjećam se da nije bilo publike u toj meri koja je trebala da bude. Ali posle te pobjede sve krenulo kako... Krenulo je na bolje, jer javnost jeste, to je bilo tačno, malo su i sumnjičavi bili, međutim, kako smo mi beležili rezultate sve bolje i bolje, je sticalo se poverenje u narodu, u tim i posle je bilo mnogo lakše i više ljudi je dolazilo na stadion i podrška je bila bolja. Bitna je bila i utakmica u Parizu. Tako je. I tamo smo odigrali dobro, nismo izgubili od njih, bilo je 0-0. I to je, mi smo faktički bili tada i prvi u grupi. Posle te utakmice. To je možda je bila preposlednja utakmica, ako se ne varam. To je prva utakmica na kojoj je Pixi nosio desetku. Tražio od Osima desetku, koji mu dao desetku i odigrao je odlično. Ali prvi put je desetka sa Baždarevićeg leđa prešla na Pixi. Da. I onda Oslo isto bitna utakmica 2-1 protiv Norveške. Tako je. Ključna dva boda, ja mislim, za plasma na svetsko prvenstvo. Tako je, i onda smo igrali s njima i čini mi se u Sarajevo, ako se ne varam, 1-0 je bilo, tako? Jeste, Faruk Hadžibegić dao gol iz penala. Da. Tu je Boj Baždarević, čini mi se, ako se ne varam, dobio crveni karton, pa nije ni mogao da ide na svetsko prvenstvo. Tu je malo nešto... Da. Da, on imao pravo da igra posle na svetskom, tačno. U svakom slučaju, u velikom stilu plasma na svetsko prvenstvo, izbacili ste jedne Francuze koji su imali Mišela Platinija na čelu grupe, tako je. Oni nisu otišli. I na svetskom prvenstvu u grupi sa Nemačkom, Emiratima i Kolumbijom. Tako je. Onako, relativno lepa grupa za prolaz dalje, ali se nije ispostavilo tako. Bilo je mučenja. Pa bilo je. Bilo je protiv Nemaca... Dobro, Nemci u to vreme su bili stvarno dosta jaki. Mi tu nešto pretvarno nismo se ni nadali da možemo da protiv Nemaca da odigramo, da mislim da napravimo neki rezultat. Ali nismo ni očekivali da nas onako glatko dobiju. Došlo je tu i do nekih pomeranja u timu koja su bila malo i iznenađenja, da bi se posle Nemačke malo to iskorigovalo i počelo je bolje. Dobili smo malo teže tu Kolumbiju 1-0. Jozić je dao gol. Jeste. Mnogo lep gol, da. Jedan, baš lep gol. I ova treća je bila, da kažem... Rutina. Rutina, da. Odigrao si 480 minuta, znači svaki minut si proveo na terenu za vreme svjetskog prvenstva, kao jedan od retkih igrača na tom mundijalu. Došlo je do te osmine finala i do meča sa Španijom. Rekli smo da ste izgubili od njih u pripremnom periodu, ali ovo je bilo nešto sasvim drugo, ali žestoka borba 120 minuta. To je baš žestoka borba bila. Ima tu dosta stvari. Naprimjer, sjećam se da je temperatura u to vreme bila, ako se ne varam, negdje 35-36 stepeni, da se... A igrali smo
daj Bože da je bilo 3 sata, ne mogu da se sjetim. Da, neki popodnevni termin, tako je bilo. Tako nešto. Tako da je to bilo jako teško, dobro, bilo je i njima. Ali mislim da smo jako dobro odigrali tu utakmicu i da je tu majstor Pixi izneo sam pobedu izvojevao, znači postigao je onaj Evro gol prvo bacivši Vaske za po burek i Slobonjak, ono je bilo umetnost, tako da je to njegova zasluga što smo mi Španci izbacili. Ti si bio cimer sa njim u tom periodu? Jesam. Ne znam da li na svetskom, ali si bio ono pre svetskog, si tokom kvalifikacija, bili ste često cimer. Kako ste se spojili vi u sobi? To osim tako odlučio ili... Pa, ne, tako su nas spojili. Slučajnost nije nešto birano, u smislu... Aha. Kako ste se slagali? Pa dobro, ja sam morao slušan kapitena. Kao i svi? Kao i svi, normalno. A i on je to i zasluživo jer je stvarno bio vanserijski igrač i dobar čovjek. Španci su izjednačili nešto pred kraj regularnog toka. Svi kažu Spasićev igrač je dao gol, a ti da nisi krenuo na Martina Vaskeza, on bi se ušetao u gol. Pa dobro, ljudi to i ne gledaju, to je tačno, dobra konstatacija. Ja sam morao da krenem na ovog drugog igrača i da pustim Salinasa, da. On je to iskoristio, dao gol i izjednačili su. Tako da smo ušli u neizvjesnu završnicu. U produžetke. Da. I sreće da je Pixi na samom startu prvog produžetka dao gol i onda je sve bilo mnogo lakše. Mnogo lakše. E se sjećaš tih nekih sastanaka posle pred Argentinu? Jeste razgovarali između sebe ko će da čuva Maradonu? Kako je doneta odluka? Mislim da je to više šef Osim već ima u glavi da ga Šabanadžović pazi. Malo je tu spominjan i Brnović i sve, ali više došlo se do zaključka da bi tu Šaban mogao bolje da pazi Maradonu. I mislim da bi to on dobro uradio, jer jedan karton žuti mogu da se složim, ali dva kartona je prestrogo bilo da dobije za vrlo kratko vreme i to nas je dosta nam je bilo teško dalje nastaviti sa igrače manje sa Argentinom koja je bila vrlo iskusan tim i znala je da kazni svakog trenutka, ali 100 minuta smo igrali sa igrače manje i uopšte se nije osjećalo na terenu da su oni nešto dominantni. Čak smo i mi imali više šanse nego oni. Ja, i ona Dejna. Dejna, kad je Pixi vratio povratnu, čudi me da nije htjela loptu da uđe, ali... Robi je ovo isto jedan. Robi isto. Mnogo dobrih šansi. To je ostala večita misterija. Ne znam da li si ti u trenutku kada je Šaban dobio prvi žuti karton razmišljao da će osim da promeni čuvara na Maradoni. Da će eventualno tebi da kaže uzmi ga ti sada. Pa nisam. Ne bi mene gura osim na ipak Maradona od mene niži faktički za pola tela bio. On je metar. Ja sad baš da se tamo sa njim na sredini terena ne bi me on žrtvao toliko. Tako da bi nisam o tome razmišljao. Znam da sam bio spreman da pazim Kaniđu. To mi je rekao. Obrati pažnju na njega. Vrlo je brz Maradona kad primi loptu i ne gleda, on odmah njemu upućuje, znači budi skoncentrisan na te detalje, nemoj da ti iznenadi, znači pazi ga maksimalno i ja sam se skoncentrisan bio na to da njega sačuvam i dobro sam to obavio ako... Je li opak? Pa jeste, nezgodan, brz, provocira, da. Tako da... Malo sam morao i grublje da jedno, dva, tri puta uđem na njega i da svrati malo šta ga čeka i tako. Čak je dao gol u 120. minutu srećom pa je onaj sudija podigao zastavicu. Zastavicu, jeste. Je li ti zastavilo srce kad si vidio u mreži? Jeste. Bilo mi je baš ono krivo.
I da je došao do penala, jesi možda bio u nekoj kombinaciji za penal? Što se tiče penala, koliko se ja sećam, to se nije ni pravila neka... Dogovor neki. Neki dogovor pre utakmice. Ko će da šutira, kako, šta. E, sad, ja u toj kombinaciji nisam bio. Kako se došlo do te petorke da šutiraju, iskreno ne znam. Jer mislim da nam je taj detalj promakao. Ako dođe do penala, taj šutira. Došlo je čak do zabune. Jednom prilikom krenuo je, ne znam ko... Brnović je kaže Begicu napravili neki kurslus. Jeste. Čak tako. Mi Dentana kaže da je Osim upozdilo posle toga. Da je Osim... I Osim je na klupi pozdao, tačno. On je ne vidio kraj sebe penala. Ne. I to je tačno. Odreći se kroz slučionicu. Tako je. Jer je krenuo Hadžibegić pa se vratio, pa onda otišao Brnović pa promašio, e onda je Gojkočea odbranio i Hadžibegiću i tu je bio kraj. A jesi inače šutirao penale u karijeri, recimo? Pa jesam. Jesi? Pa jesam. Ja sam znao da postignem gol iz penala, nisam uopšte mi padalo na pamet da šutiram u tim trenucima. Ja, znači imalo je tu drugih igrača koji su bili možda pribraniji, skoncentrisaniji za taj šut i to. Ali ne, to se desi i koji su vele majstori pa... A i Maradona je promašio. Pa i Maradona i to mu Tomica uhvatio živu faktički loptu. Još si kladili pre toga, ajde, da vidiš da će ti odbraniti penal, po 100 dolara si kladili. Ne, oni su se kladili kad je ovaj igrao za Sporting, ovaj za Napoli u Kupu UEFA, jer je te godine su dva puta dvojica odmeravali snage na penalu u Kupu UEFA i posle na svetskom prvenstvu. Ovde mu je uzao opkladu, a ovde mu ponovo odbranio penal. Jeste. Je li bila velika tuga posle... Jeste, bilo razočarenje, jer nam je krivo bilo, jer smo videli da smo trebali da prođemo u to polufinale, a nezasluženo smo ispali i bilo nam je stvarno žao. I bilo je ono baš teška tuga. I crpljeni, onako umorni i od trčanja i od vremena i još od ovoga. Baš je raspoloženje bilo vrlo onako depresivno. A mogli ste na Italiju u polufinalu i to bi bilo? I to bi bilo gde bismo mi sigurno prošli. Sigurno. Mi jedino u to vreme nismo mogli da se nosimo sa Nemcima i dolekne sa Holanđanima. To su bile onako, po meni, dve reprezentacije da nam nisu ležale i bile su dosta jake, a sa svim ovim ostalima bismo mogli. Italijana je čak i Argentina izbacila posle toga u polufinalu i to na dosta onako... srećan način. Srećan način, tako je. Isto na penale. Na penale, jest. Ima jedna dobra reportaža o Tempu, o tebi, posle tog svetskog prvenstva, gde piše prvi policajac mundijala. Bio si među najboljim defanzivcima na tom svetskom prvenstvu. Ja sam, čini mi se, pročitao negde da li France Football ili da sam bio izabran među pet defanzivaca na svetskom prvenstvu. 100%, da. Mislim da su me... Nisi bio u najboljem timu prvenstva, ali si bio sigurno među 5-6 kandidata. Tako je. E, sad da smo prošli u to polufinale, bilo bi... Jeste. Ko zna šta. Tako da... U svakom slučaju sledili su kvalifikacije za evropsko. Koju utakmicu pamtiš onako posebno iz tog ciklusa za evropsko, za švedsko 92. Opet furiozan ritam plavih, prvo mesto u grupi, ti si odigrao opet sve utakmice po starom dobrom običaju. Pa Danska ovako koja nam je pružila, da kažem, otpor neki. Mislim da su nas oni nešto u Beorodu i dobili, ili tako? Dobili 2-1. Da. Mi smo njih tamo pobedili 2-0 ili 2-1. Tačno je došlo do blagog opuštanja u Beorodu i onda smo tu utakmicu izgubili. Ali već u trenutku kad se znalo da... Kad se znalo, jeste. Tačno mi je to sad palo na pamet malo. I onda smo overili plasman u Austriji, u Beču. U Beču, jeste. 2-0 kad je Deja dao onaj gol, kad se Lukić povredio, dao gol i povredio se, a tebe nisu zvali zbog kartona. Tako je. I jel si očekivao će bar da budeš na spisku za Švedsku? Pa jesam. Ja sam očekivao, jel samo jednu utakmicu nisam odigrao. Su ti bar rekli nešto zašto te ne zovu? Pa, imali su neke druge igrače u planu. Tad je igrao dobro i
i Zvezde, Ilija Najdovski i ovaj, nisam bio u njihovom planu tada. Da. Osim je podneo je ostavku, nije htio više da bude selektor zbog situacije koja se dešavala u bivšoj Jugoslaviji. Tu je bio ovaj Čabrinović. Koji te dobro poznaje, zato ti pitam, da li je moguće da te nije bar obavestio telefonom ili je ti objasnio? Ba, čuli smo se on i ja. Aha. Čuli smo se, popričali smo, ali nisam bio u planu. Da, jer je prosto nevjerojatno igrač koji je povezao 30 utakmica u dresu reprezentacije, ne ode na završni turnir tako bitnog takmičenja, a opet odigrao cele te kvalifikacije. Tu se nešto nije baš uklapalo. Ali dobro, na kraju 31 utakmica, jedan gol. Pa, ja sam prezadovoljan, onako iskreno. Jer to je kratak vremenski period, faktički, od debija 88. Ja sam već sa 91. Završio, to je za 3 godine, 31 utakmice, ja sam zadovoljan. Spaso, ajmo jednog igrača iz reprezentacije sada. Pa ništa, tu je ovaj centralni Piksi. Stojković, aha. Da. Evo, ja ću isto samo kratko da kažem publici ko je sve igrao za reprezentaciju kada si ti bio u timu plavih. Golman Ivković i Leković. Pozadi Stanojković, Hadžibegić i Ozić, Baljić, Vulić, Jarniša, Banadžović, Najdoski, Radanović. Čak je Ljuba Radanović odigrao jednu utakmicu kad si ti počinjao tek, pa posle više nije igrao. Goran Jurić, srednji red, Katanec, Brnović, Stojković, Baždarević, Tuce, Barbarić, Sušić, Savićević, Prosinečki, Boban. I napred Mihajlović, Vladislav Đukić, Pančev, Alen Bokšić, Savevski, Zlatko Vujović, Jakovljević, Binić, Bora Cvetković. Da, Bina je ušao u tim pred kraj tih kvalifikacija za Evropsko, odigrao protiv Severne Irske, dobro dao gol. Jeste. Piksija si stavio. Da. Ti Piksi ste bili jedini Srbi na spisku Ivice Osima za svetsko prvenstvo u Italiji. Prosto neverovatan podatak. Jedini, baš tako. Piksija, i onda smo malo onako, dok smo s ovi bili, šalili se na tu temu, da smo jedini, ali što se tiče Piksija, šta reći što nije već sve rečeno, to je po meni jedan od naših najboljih igrača svih vremena. Ovaj, po svakom pogledu, on je maksimalan bio i na treningu, i na svakoj utakmici, i kao kapiten kad je situacija teška i kad treba preuzeti odgovornost, on je tu bio glavni i to je čista naša desetka i svaka čast. Šta fali tu od pozicija? Ajde da dopunimo sa taj tim. Znači imamo trojicu pozadi, imamo Piksija tu kao centralnog veznog i dva špica. Tu mora stavimo... Na krilo nekoga, da. Tu mora stavimo Milka. Milka mora stavimo... Bravo, stavi Milka. Mogu da... Može. Evo možeš ovdje nastaviti. Napiši Milko samo ili Đurovski. Samo Milko i svi znaju ko je, da. Samo Milko. Kaže mi nešto o Milku, mislim. Tu ima sad priča koliko hoćeš, verovatno. Milko je po meni jedan od naših najboljih igrača. Znači, samo je ovaj... Malo kod njega bio problem što je slabije trenirao, nije voleo da trenira i voleo te velike utakmice, a nije obraćao pažnju na neke, da kažem, manje bitne utakmice. Aha. Tako da je bio malo više posvećeniji tom sportu kao profesionalac. Mislim da je zaživo odigrao u jednom od najvećih klubova na svijetu. Ja ga puno cenim kao igrač. Super. Koga ćemo tu u vezni red pored Piksija? Pored Piksija ćemo da stavimo Mičela. Bravo. Mičel, još jedna legenda Real Madrida i španske reprezentacije, je li tako? Da. Mičel, što reći o njemu, on je baš pravi onaj vezni igrač koji trči od gola do gola, centrira, pomaže u defanzivi. Mislim da je jako dobar igrač. Što se tiče njega kao čovjeka, ovako jako duhovit i
i voleo da pravi razonazne smicalice i ovako, da se šali u društvu i... Se sećaš neke smicalice? Pa, i to su isto neke stvarno koje ne bi sad iznosilo, su malo onako specifičan vid humora je imao, tako da aha. ne bih... To... Prepun španskih psovki, verovatno. Da, da, da. Dobro. Koga ćemo još? Ovamo... Da vidimo Mitchell. Sad samo... Pixi nam još Mitchell. Jedan na sredini i jedan u... Levi bek nam fali. Fali levi bek. I golman. Golman ćemo da stavimo Pandura. Pandurovića, da. Neko je skoro u emisiji stavio isto Pandurovića i rekao da tu nema dileme. Po meni on je jako dobar. Dobar golman i... Da, Vorkapa je stavio Pandurovića isto kao. Meni se on sviđa, ja sam, znači, kad smo bili u Partizanu, prvo je tu bio Merović, aha. pa ga je on nasledio. Ovamo je, ne bih stavio Buja pre Pandura, Ali je isto strašan golman bio. Kako da ne. Buja je bio i, čini mi se, rezerva Zubizareti u reprezentaciji, ako se ne varam. Dobar golman. Da. Levo? Levo bi stavio Brnovića. Dobro. Dragoljuba. Dragoljuba, stavio je, da. Dobro. Dragoljub Brnović, strelac onog gola u derbiju protiv Zvezde za pobjedu od 1-0. Da. Dakle, umeo je i da se ubaci poput tebe. Voleo je da učestvuje i u napadu svoje ekipe, ali je pozadio odrazivao veliki... Pa kako da ne. Veliki deo posla. I ovdje da stavimo samo Jera, pošto... Aha, bravo. Ovaj... Jero, Pixi, Mitchell, da. Kosecki, Buki, Milko, Brna, Petrić, Savić, Čendo, Pandur. Pa. Mislim da je odličan tim. Pa eto, to je. A od ovih silnih trenera koje si imao i u Realu i u Partizanu i u Marbelji. A što se tiče trenera sa kojima sam radio, istako bih najviše Ivicu Osima, aha. to je znači broj jedan, jedan vrhunski trener i Ivu Golca koji je stvarno trener specifičan po toj želji i naboju za pobedom i za spektaklom, sa igrom za gol više. A Osim je jedan od najkompletnijih trenera sa kojim sam radio. Piši ga tu negdje sa strane D klupa. I piši ga tu sa strane. Aha, da se vidi ovako ovdje, da, vodorovno. Ivica Osim. Da, to nam je Vorka pa sad baš u emisiji Top 11 pričao da je sa Osimom bilo ono dovoljno i kaže da te pogleda onako ispod oka. Ne, kod njega se sve... Kod njega je sve znalo i treninzi su bili jako, jako dobri i dinamični za igrače. Su bili odlični. Puni ritma, s loptom sve. Vežbalo se prekidi, raznorazne akcije. Nikad nije bilo dosadno. Nekad smo trenirali po 2,5 sata, 3, a mi ne osjetimo da je toliko vremena prošlo, a budemo izmoreni, ali zadovoljni. Tako da je bez premca po meni jedan od najboljih trenera. Kod njega je bilo ono pravilo da ne mora za reprezentaciju da igra 11 najboljih igrača u zemlji, već da igra 11 igrača koji u datom trenutku mogu da pruže najviše, u stvari ono što trener traži, je li tako? Svi su ga prozivali za forsiranje tih bosanskih igrača, ali on jednostavno stavljao igrače u koje je imao poverenje, je li tako? To je tačno. On je imao tu neku viziju koju je gurao do kraja i nije bitna bila ni forma, ali bilo je bitno da se igrač uklopi u tu njegovu koncepciju igre, da se uklapa i u ambijent tima i mnoge stvari su tu zavisile.
Spaso, pokaži tablu ka kameri i pročitaj taj tvoj top 11. Ovako kao? Da. E, stavi ga sa strane ovako i samo iščitaj tih top 11 još jedno. Znači, na golu je Pandurović, desni bek Čendo, centralni half Savić, isto centralni Petrić, levo Brnović, vezni Mitchell, centralni Pixi, centralni Jero, napred Kosecki, Bursać i Milko Đurovski. Dokle bi taj tim mogao ove sezone u Ligi šampiona? Ovaj tim bi mogao do drugog kola. Do kvalifikacije? Do kvalifikacije. Ne, nemoj tako, jaki no, tim. Dobro, neću da, baš, no, da. Neću da preteram da bi ovo baš, ali to je moj tim po ukusu mom. Da. Misliš da ne bi mogao protiv Real Madrida ovog aktuelnog? Teško, da, teško. Da pruži. Moramo da budemo otpor. Realni, ali mislim da nije loš tim. Da. Hvala ti puno na gostovanju u Top 11, bio si fenomenalan. Još jednom. Sastavio si postavu koja zaista može da se onako uhvati u košac sa bilo kojom ekipom na svetu. I zahvaljujem ti se što si prihvatio naš poziv da eto posle možda 30 godina ovako naširoko pričaš i o tvojoj karijeri koja je za svaku pohvalu i za svaki ponos. Sve ono što si doživeo tokom karijere. Hvala ti puno. Hvala i tebi puno. To je bio Predrag Spasić, nekadašnji as Partizana, Real Madrida, Osasune, Marbelje, ali pre svega reprezentacije Jugoslavije sa kojom je nastupao na svetskom prvenstvu u Italiji 1990. godine, kad je ostvaren možda i najveći posleratni uspeh naša reprezentacija na završnom turniru svetskog prvenstva. Ostanite uz našu YouTube stranicu. Veliki pozdrav od ekipe koja je ovoga puta realizovala epizodu mojih Top 11, a koju su činili snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović.